Dragi roditelji i budući roditelji, dobrodošli u moj prvi roditeljski podcast. Ja sam Sara i zajedno sa mojim drugarima iz Lili Juniora se trudim da vam ovi razgovori znače. I meni kao mami znače. I negde zaista verujem da i ženama koje tek planiraju trudnoću i muškarcima koji planiraju da postanu tate, da će svašta nešto zanimljivo ovde naći. Moja današnja gošća, jedna fenomenalna žena koju sam ja imala priliku već da upoznam i da sa njom razgovaram na teme o kojima ćemo danas pričati. Nije mi bilo lako da izaberem samo dve, a shvatit ćete u toku razgovora i zašto. I meni je puno značio tada razgovor sa njom i verujem da će i vama. Sa mnom je danas neuropsihijatar Snežana Alčaz i pričat ćemo na teme postporođene depresije i zavisnost dece od interneta. Jesu dve različite teme, ali verujte mi da ona i tekako zna šta da nam kaže na to. Draga Snežo, hvala vam što ste ovdje i dobrodošli u moj prvi roditeljski podcast. Hvala i vama na ovako lepom uvodu. Kako ne, uvek. Znam da imate dugačak i bogat radni staž i pretpostavljam da je vaš posao i težak i zahtevan i složen. I znam da ste puno godina proveli u bolnici za bolesti zavisnosti. Koliko je to godina u stvari? Pa 25 godina sam radila u Drajzerovoj, specijalnoj bolnici za bolesti zavisnosti, pre toga 10 godina u neuropsihijatrijskoj bolnici u Kovinu. Znači praktično gotovo ceo ovaj svoj staž u, da kažem, psihijatrijskim ustanovama, a sad radim isto to samo u privatnom settingu. A da li biste sada, nakon toliko godina rada, opet izabrali taj životni poziv i da li biste preporučili mladim ljudima da to izaberu kao svoju struku? Pa izabrao bi verovatno psihijatriju, to mi je bila želja kada sam upisala medicinu, a mladim kolegama bi rekla da ako žele da se bave posebno bolestima zavisnosti, da moraju da se naoružaju strpljenjem. I da su to bolesti gde možda ne možemo uvek nekoga da izlečimo, ali u svakom slučaju možemo da pomognemo i pacijentima i njihovim porodicama. Da, to mi je drago da kada neko nakon toliko godina tako teškog i složenog rada ipak kaže da bi opet se time bavio i da preporučuje svim mladim ljudima danas. A kažite mi samo još preko što počnemo sa našim temama, da li imate više posla poslednjih godina nego ranije ili se to menja? Pa ja sad možda radim malo drugačiju vrstu posla, bavim se više psihoterapijom nego biološkom psihijatrijom koju sam ranije, da kažem, više radila zbog toga što sam bila načelnik bolničkog dela u specijalnoj bolnici, pa mi je to nekako bilo zaduženje. Radim psihoterapiju i dalje se edukujem iz različitih psihoterapijskih pravaca i onda mi to predstavlja sad poseban užitak da radim nešto novo i da možda na drugi način pomažem pacijentima. Nastavljate sa edukacijom? Nastavljam sa edukacijom. I u ovim godinama i dalje mislite da ima tu još mnogo toga da se nauči? Kako da ne? Može da se uči ceo život. Svaka vam čast. Kao što sam napomenula da ćemo da pričamo o ovim našim temama danas, ja bih nekako počela sa zavisnošću od interneta. Prošli put ste mi stvarno, kada smo se videli, kada smo pričali, dali neke korisne savete i ja sam baš zapamtila neke vaše odgovore, čak sam i zapisivala. Ali ono čega bih voljela da počnemo, to je da se nekako, kako se stalno mi roditelji žalimo da deca nisu prisutna, da su stalno na internetu, da li je u stvari problem u tome što smo mi kao roditelji malo prisutni u njihovoj svakodnevnici? Da li je ta potreba za internetom u stvari, da li tu leži odgovor? Da kad bi bilo više prisutnosti roditelja u svakodnevnici dece, da li bi onda i njihova potreba za internetom bila manja? Pa moguće, roditelji su danas zaista preopterećeni, tako da ne bih nekako mnogo da krivimo roditelja. Mislim da je današnji neki zahtjevi svakodnevnog života su mnogo, mnogo veće nego što su bili ranije. Duži je radni dan, potreba za stalnim usavršavanjem, potreba za sobstvenim usavršavanjem, za negde samo optimizacijom, jer danas je dosta izražena. I drugi roditelji su dosta na internetu, pa onda možda nisu na internetu sa svojim decom. I možda bi to bilo neko rešenje. Jel? Da budu na internetu u toku slobodnog vremena, da nekako, da kažem, ne kažemo da je to vreme izgubljeno, nego da se može biti roditelja istovremeno dopustiti detetu da bude na internetu, ali u superviziju roditelja i da to može da bude čak neko mesto gde se sreću deca i roditelji i gde rade nešto kreativno. Da, negde kada pričamo o tome, nekad i ja pomislim kao roditelj, pa možda da sam ja danas bila više prisutna,
možda bismo nešto drugo radili, a on ne bi vremena toliko proveo na internetu. Tako da uvek se mi roditelji stalno nešto uveče preispitujemo. Ali baš sam htjela da vas pitam, kažem, nećemo da krivimo roditelji, gde roditelji, da tako kažem, nekako najviše greše, po vašem mišljenju, kada je u pitanju tema zavisnost dece od interneta? Možda greše već kad je u pitanju upotreba interneta, zato što nekako možda brkaju onu digitalnu spretnost sa digitalnom pismenošću. I kažu, moje dete sve zna, ono se samo služi, ne znam, kompjuterom, telefonom, tabletom, a zapravo dete možda zna da uključi i isključi, zna da igra neke igrice i da se posveti nekom sadržaju, ali ne ume da, nema osnove digitalne pismenosti. Znači, i tu roditelji, da kažem, mislim da imaju veliku ulogu, a možda je zaboravljaju, da oni treba da nauče dete da se kritički odnosi prema sadržaju sa interneta, da ga nauče da ne bude samo pasivni posmatrač nekih sadržaja, nego da bude aktivni učesnik, da to njegovo boravljanje na internetu bude više interaktivno. Znači, da tako provodi vreme i da ga provodi zaista na neki kreativan način ili interakcijom sa drugim vršnjacima, u interakciji sa drugim vršnjacima, i da ga nauče da bude bezbedno na internetu. Mislim da to možda neki roditelji zanemaruju. Ta bezbednost na internetu, dosta se o tome priča. I roditelji negde gube, čini mi se, nit sa svim tim, jer to nije bilo, evo mi koji smo mladi ljudi, pa nekako nije bilo to ni u naše vreme. Da li smatrate da onda treba možda od određene dobi totalno zabraniti pristup internetu ili ga ograničiti, ili pak dozvoliti deci da ga koriste koliko žele, ali uz neki konstantni nadzor? Koji je vaš stav? Ima jedno pravilo koje se dosta pominje onako po literaturi, to je pravilo 3, 6, 9, 12. Znači, da deca, do duše možda je to pravilo nastalo pre određenog broja godina, pa bi ga trebalo korigovati, ali dobro, ima nešto u njemu. Znači, do 3. godine deca ne bi trebalo da koriste kompjutere, do 6. godine ne bi trebalo da koriste internet, do 9. da igraju igrice, a do 12. da imaju svoje profile na socijalnim mrežama. Okay. Tako da, kaže, možda malo treba modifikovati, možda je sada ta granica pomerena, ali opet evo i preporuke, recimo, Američke pedijatrijske asocijacije, da do 18 meseci dete ne bi trebalo da koristi internet, jedino za neku komunikaciju s roditeljem koji je odsutan ili, ne znam, nekom rodbinom i slično. Znači, tek od 18 meseci, a negde do neke tamo 5. godine možda samo 1 sat korišćenja, pa onda za veću decu već važi to da treba onako da bude ne strogo vremenski ograničeno, ali da se zna tačno u kojim aktivnostima provodi vreme na internetu. A sada kada ste rekli digitalna pismenost, ja upravo čitam jedan priručnik medijska pismenost za roditelje, i čini mi se da se ne priča dovoljno o toj temi, a i tekako je važno, upravo iz tog razloga da deca ne budu samo puki konzumenti sadržaja na internetu, nego da im objasnimo da izvuku korist iz svega toga i kako da prepoznaju šta je dobra informacija, šta nije dobra informacija. To je veliki zadatak za roditelje. Ali opet je ključ u tome da se roditelji edukuju u digitalnoj pismenosti, pa tek onda da prenosimo dalje. Da li primećujete u radu sa klijentima da se roditelji bave tom temom i da pokušavaju ili možda prepuštaju školi, prosvetnim radnicima? Današnji roditelji i dalje su takozvani digitalni migranti, znači nisu odrasli uz internet, za razliku, koristi se taj termin digitalni urođenici, da su deca koja su rođena, jel, u vreme već interneta, odnosno digitalnih medija, mnogo veštiji od svojih roditelja. Pa kako, koji roditelji? Ima roditelja koji dalje nekako imaju strah ili neki otpor prema digitalnim medijima uopšte, i onda nekako puštaju decu da rade ono što sama deca nekako otkriju, da koriste internet na neki svoj spontan način. Ima roditelja koji se vrlo trude i postoje literatura, postoje evo taj priručnik koji je vrlo koristan, koji govori, mislim, o tome kako se može dobro koristiti vreme na internetu i govori o tome da zapravo deca imaju pravo na digitalnu pismenost, da je to pravo i da bez toga ne mogu. Evo, apropo vašeg pitanja da li treba zabraniti, nikako zabraniti potpuno, jer to bi značilo da deca ne pripadaju svom vremenu. Bilo bi dobro kad bi možda imali u školama
ili u predškolskom čak uzrastu da bude, da možda vaspitači razgovaraju na tu temu ili u školama da imamo neki predmet. Pa da sad ima novi predmet digitalni svet, u stvari ne znam da li je nov, sad kako je sin krenuo u školu, to je novi predmet digitalni svet. Pa negde se nadamo da će možda biti i tih tema vezano za kako da koriste sadržaj onako kako treba. Ali evo kao što sam vam pomenula, ja sam samo ukucala na internetu u Google pretraživaču medijska pismenost ili digitalna pismenost, izašao mi je priručnik koji sam ja odnela u fotokopirnicu, isfotokopirala. Štampala, tako da, je, super. I donela kući i to čituckam i mislim da to zaista, evo, savjet za sve roditelje da to ukucaju, pa kad nađu vremena, jeste to zaista malo veći priručnik, ali ima tu svega pametnog što možemo preneti. Jeste, može služiti kao neka osnova roditeljima, ali uvek je nekako deo te digitalne pismenosti upravo to roditeljska uloga. Škola može nešto da uradi, ali roditelj je taj koji ostaje posle kod kuće sa detetom i koji treba da prati šta njegovo dete gleda na internetu, koje sadržaje koristi, odnosno koje sadržaje prati, da gleda koji je uticaj tih sadržaja, jer ja gledam deca koje ja poznajem, počinju da koriste rečnik influencera nekih, jel? Tako počinju je. Da youtubera, jel? Počinju da se ponašaju slično. Onda imamo ove razne challenge koji su vrlo opasni. Bilo ih je nekoliko koje je baš dovodilo do ozbiljnih posljedica po zdravlje. Onaj bio je sa cimetom, pa tako je. Raznih drugih koje ne bih sad nekako da promovišem, ali moraju deca nekako, odnosno moraju roditelji znati šta deca rade, a onda shodno njihovim interesovanjima usmeriti ih, jel, šta je tu opasno, šta je nešto što treba da izbjegavaju ili čemu ne treba da veruju. Da. Današnja deca uče u igračkama iz reklama, recimo, jel? Znači znaju za neke igračke koje se pojavljaju u svetu, insistiraju da im se one kupe, sad je posao roditelja da objasni da recimo to ne postoji kod nas ili da to ne pripada njegovom uzrastu. Taj priručnik mislim da je koristan, ima drugih uputstava kako da se nekako ograniči upotreba, shodno godinama deteta, postoje programi za kontrolu, roditeljsku kontrolu sadržaja koje dete gleda. I oni da, mogu na da digitalnim uređajima. Tako, i mogu da bude vrlo koristni. Da se nekako obezbedi roditelj, čak i ako nije sve vreme prisutan sa detetom, da dete neće gledati neke pornografske sadržaje ili sadržaje koje podrazumevaju nasilje ili neku diskriminaciju ili kockarske. Postoje ta ograničenja i za igre. Znači, može se videti tačno koja igra negde pripada određenom uzrastu i da li sadrži neke scene koje bi hteli da izbegnemo. Konstantan nadzor, kao što je uopšte jedna velika tema roditeljstva, i zaista roditeljima nije lako u današnje vreme sa tim digitalnim svetom, kako ući u trag, koliko u stvari potrebno svesne prisutnosti, truda, nadzora, ali nekako ćemo se mi izboriti sa tim. Jeste, to inače mislim ako nadzor je bio druge vrste možda. Jel? Samo tako se je. Premestio na ekran. Jel? Tako je. I one priče, nemoj da pričaš, nemoj da prihvataš poklon od stranca na ulici. Jel? Nemoj da razgovaraš sa nepoznatim ljudima. Sad samo treba nekako preneti u digitalni svet. Jel? Nemoj da daješ svoje podatke lične, gde živiš, koliko imaš godina. Nemoj da razgovaraš sa strancima. Nemoj da šalješ fotografije strancima. Jel? Ono što smo, kažem, govorili deci ranije. Jeste, i nama, naši roditelji, vama pretpostavljam da ne razgovori sa nepoznatima i tako dalje, onda ne dopisuju se sa nepoznatima. Definitivno je to. I za kad ste rekli kockarski, odmah mi je palo na pamet da vas pitam, da li se zavisnost od interneta može uporediti sa tom vrstom zavisnošću od droge, alkohola, kocke, i koji su ti neki prvi znaci da roditelji mogu da posumnjaju da je dete zaista zavisno od internet sveta? Pa, zavisnost od interneta ne postoji u klasifikacijama bolesti, ali svi smo svedoci da ima zavisnika od interneta, i ona zajedno sa kockom i nekim drugim još aktivnostima spada u takozvane behavioralne zavisnosti, zavisnosti od određenog tipa ponašanja ili određene aktivnosti. Ima sličnosti po karakteristikama nekim sa hemijskim zavisnostima, zavisnostima od droge i duvana i alkohola. Znači, po tome što se gubi kontrola nad, recimo, količinom vremena koje se provodi na internetu, po tome što to postaje nekako, da kažem, preokupacija, centar
eventualno života deteta ili mlade ili starije osobe, ima i starijih zavisnika od interneta, po tome što se dolazi do porasta tolerancije, znači potrebno je, da kažem, sve više vremena se provodi na internetu. Negde postoji neka vrsta, da kažem, krize ili abstinencijalnog sindroma ako se zabrani upotreba interneta. Dobro. To je dosta tipično, jel? I postoji ono što je karakteristika zavisnosti, to je nastavljanje sa upotrebom i pored svesti o šteti. Znači, takva deca ili mladi ljudi mogu biti svesni da zbog toga, ne znam, opadaju ocene u školi ili, ne znam, da ne izlaze dovoljno s vršnjacima ili da se ne bave sportom, ali nastavljaju sa tim. Sad, kod deca obično... Znači, druge aktivnosti se smanjuju, a druge aktivnosti, čak i ove zabavne se smanjuju, izlazak... Što je nekad dete volelo. Tako je, se nekako redukuje, a internet postaje bitniji. Kod dece zapravo retko postoji zavisnost, pre postoji preterana upotreba interneta. I to roditelj može da vidi opet upravo koristeći ove možda neke, da kažem sada, iteme koje sam pomenula. Ako dete prestaje da bude zainteresovan, onda izađe napolje da se igra s društvom. Ako negde popušta u školi ili negde zanemaruje svoje neke druge kućne obaveze. Ako je ljuto kada mu roditelj negde zabrani upotrebu interneta ili ograniči upotrebu interneta. Ako pokazuje nervozu pri tome, pri zabrani. Što možemo primetiti kod dosta male dece, kada im uzmemo telefon iz ruke, reakcija je vrlo burna. Tako je. E, to govori negde, to je neki onako red flag. Jel, crvena zastavica znači da treba sa tim detetom raditi. Nije dovoljno samo ograničiti upotrebu, nego mu ponuditi nešto u zamenu, nešto što pripada, što odgovara njegovim godinama i što može isto tako da bude korisno ili zabavno. Znači, definitivno kad kažete ako primetimo te stvari, treba raditi, znači smanjiti pristup digitalnim uređajima detetu koje počinje tako da reaguje. Jeste, ali ponuditi mu nešto drugo. To ne znači sa detetu uskratiti interneta, nekako mu ne pomoći da bolje osmisli svoje vreme. Ako mu to ne pomognemo, ništa nismo uradili. Dete će biti nezadovoljno, nesrećno. Jel? Ali ako mu ponudimo nešto drugo u zamenu, znači pored tog nekog screen time-a, neki green time, izlazak u prirodu, neke igre u prirodi koje može da igra recimo sa svojim vršnjacima ili neku drugu vrstu zabave, kreativnu aktivnost s roditeljima, onda smo onako uradili pravu stvar. Da, često i pričamo o tome da ih pustimo da se malo dosađuju, ali možda u ovim situacijama, ako je dete previše vremena provodilo na internetu, možda ipak u tom periodu kada smanjujemo pristup digitalnom uređaju, da ih ipak malo poguramo za neku aktivnost, da im osmislimo, dok se onako postepeno... Tako, ali dete je izgubilo tu sposobnost da... Upravo to. Tako je, da ne možemo očekivati dobro vratiti. Dobro sam razumela. Jeste. Današnja deca, uglavnom i to kad dođu kod kuće, pa kada pričam sa prijateljima, pa kažu zašto svi imaju telefon, a ja nemam, a to može da postavi dete već sa 6-7 godina, zašto ja ne mogu da gledam youtubere, a u školskom dvorištu na odmoru svi gledaju youtubere, i onda uvek tako dođu s nekim pitanjima da nekad mi roditelji ili bi vikali ili ne bi vikali, ne znamo ni sami više kako da se postavimo. Imate li tu neki savjet ili jednostavno samo dovoljno reći to je naša porodica i to su pravila u našoj porodici i moramo da se pridržavamo nekih dogovora, tata i mama smatraju da to ne treba da se gleda. Imate li još neki savjet kako da mi pristupimo tim rečenicama koje se, verujte, čuju u svakoj kući? Zašto oni svi mogu, a ja ne mogu? To je tipično, kad deca pokušavaju nešto da iznude od roditelja, onda uvek navode i starija deca. Svi moji drugovi ostaju, ne znam, do 2 ujutru, zašto ja moram u 12 da se vratim. Pa, mislim, treba dete pitati prvo zbog čega mu treba taj telefon, zbog čega mu treba tablet. Znači, da vidimo šta to dete očekuje. Najčešće su to odgovori, eto, da gleda neke, ne znam, youtubere koji recimo igraju neke igrice, a on voli da igra tu igru, pa sad da brže nauči, da pređe na neki drugi nivo, pa mu se može objasniti da recimo to može na neki drugi način da postigne, ili mu treba opet za tako neki izigranje igrica, ne samo za praćenje youtubera koji igra igrice, može mu se objasniti, mislim, da to baš i nije prava upotreba telefona, da telefon služi u druge svrhe, da nije dobro da mnogo vremena provodi na internetu,
opet objasniti zašto i kako, i naravno ovo da su to pravila koje važe za njegovu porodicu, mislim da je jako bitno, jel? Da se istakne. Dete treba da zna koje su iste vrednosti u njegovoj porodici, i to je nešto što i njemu omogućava neku sigurnost, jel? Da zna u mojoj porodici se ovo može, ovo ne može. Mislim, koliko god se deca bune protiv pravila, ta pravila im daju sigurnost. Malo pre ste pomenuli odrasle ljude. Rekli ste mi ne samo deca, nego i odrasli ljudi. Da li se odrasli ljudi obraćaju za pomoć kada kod sebe osveste tu zavisnost od interneta? Da, imala sam više takvih pacijenata koji su imali probleme zbog toga što su potpuno zanemarili porodicu i svoju profesionalnu karijeru zbog interneta. I sad, najčešće se to radilo u slučajima koji su dolazili kod mene, kod ljudi koji su imali neki problem i gde je internet bio zapravo nešto gde su oni bežali, jel, od svoje depresije ili zbog nezadovoljstva bračnim životom ili zbog nekih drugih problema koje su imali. Ali su zapravo provodili, recimo, društvenim mrežama sata i sata. Da, to je danas nekako svakodnevnica svih ljudi, da šta god umesto, nemamo više fokus da pročitamo nešto, da pogledamo neki duži film, kada onda film traje 3 sata, to nam je dugo. Mm. Ili da pročitamo... Promenila nam se pažnja, novine. Raspon, da. Pažnje nam se promenio. Da. Pričamo sve vreme o nekoj negativnoj strani. Ima li nečeg pozitivnog? Kako da ne? Ja obožavam internet. Kada sam prvi put, kad smo uveli internet, mislim, bio još onaj analogni, da je to bilo za mene otkriće sveta nekog novog. Jel? Znači, to je mreža koja nam nudi neverovatan pristup informacijama. Mislim, nikad nismo imali tako nešto u istoriji ljudske civilizacije. Znači, divan je za primenu, jel tako, otkrivanje određenih informacija, za povezivanje sa ljudima, za kreiranje... za, ne znam, nija više, za sve, ja, naručivanje karata, jeste, organizaciju, planiranje putovanja i tako dalje. Mislim, to toliko je nekih pozitivnih, da kažem, vrednosti koje nudi internet, tako da u svakom slučaju da ima kod dece, naravno, omogućava to, može se koristiti za učenje, ima divnih sajtova, platformi koje služe za učenje, recimo, ima divnih platformi koje služe za neke kreativne, opet, da kažem, igre ili, ne znam, stvaranje, pravljenje nečega. Ima tutoriala koji mogu da se iskoriste, koje deca mogu da koriste, naravno, i mi odrasli, da bi savladali neke veštine. Deca kroz igranje igrica također nisu ni igrice samo štetne, jel? Štetne su ako su u prevelikoj količini, ako su sadržajne primereni. Inače, deca se uče, ne znam, upornosti, uče se da pobeđuju i da gube, jel? Uče se da budu strpljivi, da budu uporni. Mislim, zaista refleksi se poboljšavaju, percepcija se poboljšava, recimo, kod dece koji igra određen tip igrice. A obraćaju li se roditelji za pomoć poslednjih nekoliko godina da dođu sa svojim detetom i kažu: previše igre igrice, pomagajte? Je li ima toga? Da, toga ima najčešće. To se radi obično sa adolescentima, o adolescentima koji, da kažem, zaista nekad idu do ekstremnih, da kažem, ekstremnih. To je taj neki uzrast tinejdžerski, pretpostavljam, ili imali ranija dob? Pa uglavnom srednja škola, negde ono kraj osnovne, srednja škola, tada čini mi se da je pik igranja igrica. To tada roditelji nekako uspevaju bolju kontrolu da imaju nad decom, tada već deca postaju malo, da kažem, samostalnija, negde traže svoju slobodu, a možda nemaju dovoljno još kapaciteta i dovoljno zrelosti da bi mogla da koriste na pravi način. Tako da se uglavnom takve stvari dešavaju, i to je vreme kada deca se bune protiv roditelja, ono neka adolescencija, ne prihvataju njihove savete, hoće da budu drugačiji od roditelja, i onda mnogo ne slušaju ono što im roditelji govore. Nekada bude baš i ozbiljnik, onako da kažem, poremećaja u porodici zbog igranja interneta. Većinom u tim porodicama postoje već neki prethodni problemi. Mm-hmm. I onda se nekako samo nekako eskaliraju kroz igranje igrice. Odnosno, to je samo neko polje gde se oni možda prezentuju. Ima li tu nekog napretka ukoliko roditelji dovedu dete na razgovore sa stručnim licem? Ima, ali obično je potrebno da cela porodica učestvuje. Ako postoji neki problem u porodici od koga dete beži, sklanja se na neki način, odnosno adolescent, jel? Koliko postoji loša komunikacija s roditeljima, ili da je postojala preigranje igrica, ili se negde kroz igranje igrica to preterano negde poremetila, onda je potrebno da se radi sa celom porodicom.
Da, znači tu nije varijanta da roditelji dođu i kažu doveli smo dete, mi odosmo, pa kada završite... Vi ga popravite. Vi ga popravite pa nazovite kada završite razgovor. A kako tinejdžeri reaguju? Jel prihvataju te razgovore ili su ljuti što su uopšte tu gde jesu? Pa s tinejdžerima uvek, da kažem, treba mnogo veštine da se uspostavi dobar odnos. Mislim da odrasla osoba nepoznata uspostavi dobar odnos, ali ima različitih, ali u principu, ne kažem, obično iz mog iskustva se može uspostaviti komunikacije i mogu se postaviti nekakvi, da kažem, neka pravila. Znači motivisati da i sam taj tinejdžer shvati da je to dobro za njega. I onda se primenjuje ono, kako se sad to popularno zove, ili digitalna dijeta ili digitalna detoksikacija. Ili se dogovori, ako nije ekstremni problem, da dete ograniči svoju upotrebu interneta ili igranje igrica, ako se radi o video igricama off ili online. Znači da ograniči, da on sam recimo da predlog koliko bi to bilo, da ne utiče na ostatak njegovog života, da roditelji to na neki način prate i naravno moraju se uključiti nekakve, da kažem, elementi behavioralne terapije, biti neka nagrada ukoliko ispoštuje taj dogovor, eventualno neka kazna ako ne ispoštuje, i onda polako nekako graditi neki novi život, jel, gde internet samo jedna od stvari, ili video igrice, jedna od stvari koje čini život adolescenta. A i potrebno je vreme za to. Potrebno je vreme. Pa znate, mislim, nijedna navika ili neka, da kažem, štetna upotreba ili neka zavisnost se ne razvija odmah. Znači, razvija se kroz neko duže vreme. Pa ne može ni odjednom da se nekako prekine, jel, da se samo iseče. Da li svakako je važno osvestiti problem, da li kod sebe, da li kod deteta, i potražiti pomoć? Nije sramota potražiti pomoć i priznati sebi. Naprotiv. To je znak samopouzdanja ako mi shvatimo da nešto ne možemo i da možemo da potražimo tuđu pomoć. To baš govori o jačini, a ne o slabosti nečije. Tako je, da. Ovo ste super rekli. Da, to pa samo jeste, govori to... o našoj jačini, to je a jedan ne o od slabosti. Dokaza asertivnosti, znači da smo, ono, da hoćemo da potražimo pomoć. Ne da krijemo da nam je loše, nego da kažemo da nam je loše i potražimo pomoć. Da, ovo su stvarno bili zaista super savjeti, i pre nego što pređemo na temu posporođene depresije, htjela sam samo da vas pitam koji je negde vaš opšti savjet za roditelje kada je u pitanju internet i koji imaju decu, i za mlade konzumente? Pa za roditelje da vode računa od početka, jel, od da kažem prvih mjeseci deteta, kakvu će ulogu imati ekrani u njegovom životu. Znači da ne bude, ja znam da je nekad roditeljima lakše da detetu puste nekakav film crtani na ovaj tabletu ili nešto, da bi dete bilo mirno ili da bi dete jelo. Ali mislim da ne treba tako formirati navike deteta, da se nekako, da kažem, hranjenje poveže sa gledanjem crtanih filmova, ili da to bude jedini način da se dete umiri. Dete mora da ima neki spektar ponašanja koje mogu da mu budu korisne u takvim situacijama. Znači, ako se stvara uslovni refleks i kasnije, mislim da ljudi naviknu da uz ekrane nešto jedu, pa to može da dovede do gojaznosti, ili naviknu da je to jedini način koji može da im pomogne da se recimo rasterete od neke napetosti ili da ih zabavi, jel? I onda, da kažem, vrlo lako dođe do preterane upotrebe. Znači, da vode od početka računa i da nekako i oni svojim primjerom vode računa, ne samo šta govore detetu, jer deca, kao što znamo, ne uče samo na osnovu onoga što im roditelji govore, nego imitiraju svoje roditelje često. Znači, ako mi ne pazimo koliko koristimo internet, vrlo verovatno će i deca razviti tu neku prekomernu upotrebu. Slušaj, tiče mladih ljudi, pa mislim da nekako ne zaboravljaju druge stvari. Da jeste svet interneta očaravajući, veliki i tako dalje, ali da postoji realan svet i koji je možda, da kažem, gde su boje jače. Ja? Jeste, definitivno jeste gde su boje jače. Da imamo i mirisa i ukusa i zvuka i tako dalje, mislim, ono, i dodir. Ja? A to nemamo u digitalnom svetu. Da, tačno. I ovaj savjet mi se sviđa. Da. Rekli ste nam zaista dosta na ovu temu, i volila bih da pređemo i da ne noćite ovde kod nas. Znam da ste danas imali naporan dan i da ste sa posla dotrčali ovde kod nas. Kad je tema posporođena depresija u pitanju, to smo isto prošli put pričali, ali ne toliko, pa i mene zanima ova tema upravo koju ćemo sad malo popričati. Taj moment, kako je obično kažem, vraćanja iz
drugog stanja u prvo stanje nakon što mama donese kući svoj smotuljak sreće, da tako kažem, dešava se niz nekih promjena unutar žene. Možete da nam objasnite šta se to tačno dešava u jednoj mami koja se tek porodila? Da, mislim da više nema nikad povratka na prvo stanje. Da, to sam ja jednom rekla, onda u glasu žene rekla, pa nije to baš vraćanje na prvo, jer tog prvog više nikad nema. Otprilike tako, biti. Jeste. Pa mislim, drastično se menja život, naravno, kada dete dođe u kuću. Prvo, kod majke se dešava niz nekakvih hormonskih promjena, što negde te fiziologija ipak diktira dobar deo nekih i psiholoških promjena koje se dešavaju kod mlade majke. Znači, dolazi do pada hormona estrogena, progesterona, dolazi do pada hormona štitne žlezde, žene koje imaju recimo problema posporođenih, one imaju, kod njih ne rastu dovoljno nekih hormoni koji su potrebni za uspostavljanje odnosa sa detetom, kao što su recimo oksitocin. Znači, dolazi do toga da se menja ritam života, jel? Znači, nema spavanja kao što je bilo ranije. Menja se to da više u centru pažnje nisu muž i žena, jel? Jedno drugome, nego dete postaje bitno. Znači, niz nekih zahteva, pogotovo koje recimo prva trudnoća, onda je niz nekih stvari koje nisu poznate, koje su zbunjujuće, koje majku plaše. Tako da ona misli da ona nema prostora za grešku. Eto, pogotovo te majke koje su nekako vrlo, da kažem, perfekcionistički nastrojene, koje negde, da kažem, očekuju da će sve biti, recimo, i kuća savršena i deca savršena, odnosno to ta bebica, jel? Da, i koje imaju visoke zahteve od sebe. Izvinite, one idilične slike na internetu gde beba spava u krevecu, ona i suprug zagrljeni, kuća čista, u principu to nikada nije tako. Uglavnom nije tako, jel? I ako majka ima preterane zahteve, a i ako ima sredina preterane zahteve, da mama mora da bude srećna, vesela i tako dalje, samo da drži tu svoju bebicu i da se usmehuje, onda je to za majku preveliki teret i često dolazi do određenih psiholoških problema. Da, kada se sve spoji, disbalans hormona, jeste, očekivanja sopstvena i očekivanja drugih ljudi. Još ako postoje neki faktori u spoljašnjoj sredini ili neki faktori u istoriji, znači ako je neko imao ranije nekakvih problema mentalnih bilo koje vrste, ali naročito ako je majka imala ranije u nekim životnim periodima depresiju, verovatnije će da će imati depresiju ili neki drugi problem u posporođenom periodu. Ili ako ima veći procenat, baš su neke studije dokazale da recimo majke koje imaju veći procenat nekih stresnih životnih događaja, ovih stresnih događaja vezanih za svakodnevni život. Recimo da će one teže prolaziti kroz posporođeni period, ili majke koje su imale neke traumatske događaje u prošlosti. Da, to su faktički žene kod kojih je veći faktor rizika da će doći do posporođene depresije. A da li su možda u pitanju nekad pominju prvorotke ili pak žene koje su možda rodile drugo, treće dete, ili su to u principu samo žene koje su imale, može li da bude neka žena koja nikada nije imala nikakvih ranije problema da se prosto dogodi taj neki malo jači disbalans hormona? Može, naravno. Ja govorim, ovo su žene koje su pod većim rizikom i koje će vrlo verovatno, ili ne znam, više je moguće, ne mogu da kažem vrlo verovatno, zvuči nekako, da kažem, fatalistički, ne, one su u većem riziku, ali mogu i majke koje su potpuno, da kažem, prolazile kroz sve ranije životne faze bez ikakvih problema, jel, mogu i one. Znači, neka vrsta neraspoloženja, onaj baby blues se javlja kod, po nekim studijama, 80% žena. Znači, one unutar... Da, to je prilike ta neka glavna razlika. Mi znamo za termin baby blues, ali uglavnom ljudi misle da je to posporođena depresija. To nije isto. Pa nije, mislim, baby blues jeste, nosi određen stepen neraspoloženja i tuge, ali, da kažem, neki običajni koji je prouzrokovan ovim nekim fiziološkim faktorima i tim nekim privikavanjem na ulogu majke. Majka može biti malo neraspoložena, umorna, razdražljiva, ali traje negde dve nedelje i nema neku težinu prave depresije. Kada kažete prave depresije, nekako žene se plaše i buduće mame se plaše, a šta ako mene uhvati ta
postporođena depresija. I onda ako uhvate sebe da su neraspoložene nakon porođaja u tom periodu adaptacije na bebu i na novi život, nekako možda odmah pomisle da mi nije ovo postporođena depresija, čim se ovako loše osjećam. Sećam se ja i svojih nekih suza dok držim bebu, ali prosto bih voljela da objasnimo ženama da nije svako loše raspoloženje i nakon depresija. Porođaja, da to nije zapravo postporođena depresija. Pretpostavljam da se ona manifestuje kroz neka intenzivnija osjećanja, da to nije samo neko loše raspoloženje ili nezadovoljstvo. Ne, postporođena depresija je već neki, da kažemo, onako entitet, što bi se reklo, psihijatrijski. Znači, jeste neki problem, mentalni problem koji se javlja obično kasnije, znači ne unutar te dve nedelje. Unutar te dve nedelje ove promjene raspoloženja su očekivane i dešavaju se kod većine žena i ne smatra se da je to neka, da kažem, patologija. To je nešto kroz što se prolazi zbog određenih okolnosti. Međutim, negde ukoliko se smatra se neki period od 4 nedelje do 6 meseci, ukoliko dolazi do znači raspoloženja koje je depresivno, ali koje je praćeno onako dubokom tugom, osjećajem bespomoćnosti, beznađa. Znači, to je veći stepen od ovog blagog neraspoloženja koje prati, koje može da se dogodi kod bilo koga. Znači, ukoliko se javi pad energije, problemi sa spavanjem, nedostatak apetita, ukoliko se javi negde, da kažem, gubitak volje i motivacije, znači da je majka bezvoljna, da nema snage da se bavi detetom ili da se bavi nekim drugim stvarima, ukoliko se ustojave nekada ideje krivice, jel, da je ona kriva što ne može da se poveže sa detetom, da ona nije dovoljno dobra, jel, dovoljno dobra majka, jel, dovoljno dobra u tome što se u toj ulozi koja se od nje očekuje, onda već, iako to traje najmanje 2 nedelje, onda već možemo da govorimo da eventualno žena negde tone u takozvanu postporođajnu depresiju. Rekli ste dve nedelje od prilike. Mm-hmm. Kako mama može pomoći sebi ako osjeti da to već traje jedan duži vremenski period? Da li je to u razgovoru sa nekim najbližim ljudima? Opet sa druge strane, kada ukućeni, ako je život u zajednici u pitanju ili suprug, uglavnom ljudi ne znaju iz neznanja ili iz nekog straha ili brige, možda krenu da na neki način, ne mogu da kažem osuđuju mamu, ali govore, ajde, kako si neraspoložena, pa došla si, pa sve u redu sa bebom, pa vidi sve u redu, pa što si takva, pa što sve crno posmatraš. Uglavnom su žene, čini mi se, same u tim osjećanjima. Da li mi to treba unapred da pripremimo porodicu? Ja se sećam svoje situacije da sam čitala o tome da su to potencijalna neka promjena raspoloženja i sećam se da sam svom suprugu rekla možda neću biti svoja u tom nekom periodu. Odlično. Molim te ako primetiš da nešto nije u redu, da porazgovaramo, ima i razumevanja i znam da sam mu rekla ja ću se vratiti. Znam da je bilo nekako tužno u tom nekom razgovoru, ali prosto sam negde se edukovala na tu temu šta sve može da se dogodi. I prosto smo o tome razgovarali. Mislite da je to u redu? Možda ćemo ih uplašiti na taj način, ali opet sebi nekako obezbediti neku vrstu slobode da je to prosto prođemo kroz taj postporođeni moment. I da dobijemo pomoć, što je jako važno. Mislim da nekako prevencija počinje kada žena ostane u drugom stanju. Mislim da tad treba razmišljati o tome. Kažem, 80% žena ima neku vrstu, da kažem, problema kada se porodi. Znači, o tome treba razgovarati. Mislim da bi trebalo da i ginekolozi učestvuju u tome, možda ne detaljnom pričom, ali nekim savetima, da žena, ukoliko, da kažem, postaje svesna od toga, ukoliko zna, mislim, dosta se čita o tome, upozna oca, budućeg oca, sa mogućnošću, upravo ovo što ste vi radili, s mogućnošću da se raspoloženje promeni, da bude nekakvih oscilacija u raspoloženju, ili bilo kao anksioznost je česta isto, o njoj se nekako ne govori toliko, a baš je prominentna u periodima kada se dete rodi. Da li će sve biti dobro, da li beba diše, da li je odgovarajuća temperatura, znači okupirano zdravljem deteta i da li se sve onako radi kako treba. Znači, dobro je da se upozna sa tim, da upozna oca, i dobro je da upozna i ostatak porodice i prijatelje, naravno. I da negde unapred traži njihovu pomoć. Da, jer sigurno će trebati. Da, ako ne kažemo to unapred, onda bar nekako kažemo ženama da imaju hrabrosti i da imaju slobode da kada dođu kući sa svojom bebom, da kažu ljudi, molim vas,
Pomozite, imate razumevanja, pomozite. Tako je. Vrlo je moguće da će imati neke nagle promjene raspoloženja. Prosto žene moraju same da se izbore za sebe i za svoje stanje. Negdje ne možemo ni očekivati da znaju, nego same da kažemo. Apsolutno. Apsolutno. I upravo to i da se kaže pomozite mi. Ja? Jer ne treba žena sve da preuzme na sebe. A mi to radimo. Pa to žene su sklone, pogotovo je to tako da kažem, u trenutku kada počinju da odgovaraju za neki novi život, onda su spremne da svu odgovornost preuzmu na sebe. I da onako budu heroji koji mogu i da ne spavaju i da doje i da spremaju kuću i da sve rade, primaju goste i slično. Znači treba tražiti pomoć. Da je u tom periodu kada se beba rodi, uglavnom dolaze ljudi da je vide i to je lep povod da dođu, ali je to za mamu zna zaista da bude dodatni napor. I treba sve to nekako uklopiti, ali prvenstveno da kažemo ženama da gledaju sebe i kako se one osjećaju. Taj period nakon porođaja zna da bude vrlo intenzivan. Zna da bude i vrlo dramatičan, mislim ukoliko ide kao ovim nekim poremećima, znači bilo kakav signal da primete nešto što im se ne čini baš uobičajenim, jel? Znači treba da se obrate nekome. Mislim, prvo naravno porodici, suprugu. Ali ukoliko nemaju podršku? Mm-hmm. Ukoliko nemaju podršku, mislim da postoji dovoljno mogućnosti da se da nekako potraže pomoć telefonski, ima tih raznih mogućnosti da dobiju savete, jel? Od organizacija koje se bave zdravljem deteta i zdravljem mame. Ja, mogu da potraže pomoć, mogu da potraže pomoć u domu zdravlja, mogu da potraže pomoć od patronažne sestre, da ih ona posavetuje i da im pomogne šta dalje, ako je potrebno, mislim, dalje neka pomoć van te, ja, ovaj, neka intervencija ako su potrebni lekovi, da se obrate psihologu, da se obrate psihijatru. Nije sramota zaista. Da, mislim, i da se ne libe da to urade. Da se ne libe da to urade, zato što, mislim, time pomažu sebi i pomažu tom detetu, jel? Da, sve vreme pričamo o mami i ona jeste centar cele ove priče i postporođena depresija je termin koji se prosto vezuje za mamu, ali mogu li tate da dođu u neke stanje depresije nakon što beba dođe u kuću? Ili možda ne samo tate, možda i ljudi koji su, na primjer, usvojitelji bebe. Da li ste kroz vaš rad imali takvih iskustava? Moram priznati da više to znam iz literature, ali zapravo usput razgovarajući. Postoji u literaturi, da. Postoji u literaturi, da, smatra se da čak od očeva dolazi do pada testosterona, porasta prolaktina. Znači da hormonske promjene, da, prate i muškarce u trudnoći. Zato se im postoji vicevi na tu temu, je tako. Da i muškarac trudan tokom trudnoće svoje žene. Imala sam posredu, znači nisu mi se obratili takvi očevi zbog toga što su smatrali da su posporođene depresije ili da imaju nekih problema, ali su mi recimo došli zajedno sa suprugama, pa je onda ispalo da su, onda su oni nesrećni, nezadovoljni, umorni. Da oni, naročito, se teško privikavaju na to da je majka sad potpuno mora da bude u početku, mislim manje više ne potpuno, ali gotovo potpuno okrenuta ka detetu. Onda oni to doživljavaju dosta onako teško. Ne osjećaju se prijatno, jel? Osjećaju se negde izolovano. S druge strane, naravno da gubitak sna, odnosno nedostatak sna, može da deluje i na očeve, sem ako ne pobegnu u neku drugu sobu. Što nekada da, radi. Kako kažu, spavam ko beba i onda mi kažemo ne spavaš, ne kaže se spavam ko beba, nego spavam ko tata. Jeste, tata često pređe u drugu sobu pošto mora ujutru da ide na posao. Ali ima mladih roditelja, mladih močeva koji su sad dosta uključeni čak i u tim prvim periodima i onda i oni ne mogu baš da spavaju ako negde dete koristi prehranu, onda moraju da ustaju noću, da pomažu majici i tako dalje. Mislim, da dočekuju te iste goste i slično. Tako da i oni mogu da imaju određene psihološke probleme i naravno da mogu i hranitelji i usvojitelji. Oni možda nemaju, te žene nemaju možda te intenzivne hormonske promjene, znači nemaju tu fiziološku komponentu, ali psihološku komponentu. Opet prilagođavanje na dete, uspostavljanje kontakta sa detetom. Tu je možda malo još taj zadatak onako zbiljniji, jer uspostavljaju kontakt sa detetom koje možda ima neku već prethodnu boravak u nekoj porodici ili u nekoj ustanovi. Pa je malo taj zadatak i teži. Jel, nije onaj prirodno uspostavljanje kontakta sa sobstvenim detetom, attachment taj koji se razvija, da kažem, neki način prirodno, može izostati iz određenih razloga, ali nekako najčešće se razvija, ovdje malo komplikovanije.
Da, upravo sam to zato htjela i da vas pitam, jer nekako uvek je fokus na mami i zaista treba da bude, ali tu su nam i tate, tu su nam i ljudi koji su prosto usvojitelji i svako tu prolazi kroz neki svoj period prilagođavanja, tako je. Ali negde da pošaljemo neku poruku za kraj da je važno da budemo tu jedni za druge i da negde razumemo da i mi majke, sad majka ne može da se sad bavi možda i ocem. Ja se bavim bebom, bavim se sobom, šta je sad pa tebi u celoj ovoj gužvi. Ali da nekako tu budemo jedni za druge i tate da shvate da mama prolazi kroz neke promene i da tate prolaze kroz promene i da se svi nekako naviknemo jedni na druge. Mislim, u principu da kažemo da će sve biti dobro, samo dok smo tu i dok se prosto edukujemo na te teme šta može da nas nađe u tom periodu. Prosto imaju žene, koliko znam, samo žena koja kada se porode, pa ne bude ništa, budu zaista odlično raspoložene. Šta više, mislim čak, da čak i više znam žene koje nisu imale nikakvih problema sa padom raspoloženja. Jeste, to bi bila onako idealna verzija i to je dobro, ima nam puno takvih žena, ali ima i ovih drugih i zato je bitna ta neka onako mreža podrške koja treba da postoji. Da. Znači da se uključi i bake, deke, strine, tetke ako mogu, da nekad omoguće toj majici da odspava celu noć, da oni brinu o detetu ili da preuzmu neke druge obaveze na sebe. I da žene kažu, potrebna mi je pomoć. Neće da kažu. Znam i po sebi i po svojim prijateljicama, sve mogu sama. A to su one jake žene koje misle da je to nekako, da kažem, obavezno, da sve moraju same, ne moraju sve. Snežo, mi negde i možemo. Ali ne treba. Ne treba, ne mora. Ne mora tako. Ako se podelimo svi pomalo, svima će nam biti lakše. Svima će zapasti deo, onako da kažem, te nežnosti koje možemo da dobijemo od bebe, koje bebe prenose, tog nekog, da kažem, mira koje prenose bebe, znači dobit ćemo svi ako negde učestvujemo. Pomoći ćemo majici, ali ćemo negde i dobiti nešto za usvrt. Uspostavljanje kontakta s nekim novim bićem. Tako je. I ovako za kraj, samo da vas pitam, neka vaša preporuka za neku osobu za koju smatrate da bi bila super da sedite u toj foteljici gde ste vi u nekom našem budućem podcastu da pričamo ovako na ove teme koje će biti značajne roditeljima i budućim roditeljima. Pa evo, setila sam se kolege koji nije iz Beograda, iz Niša, ali se bavi baš dečiji psihijatar Miodrag Stanković. Mislim da bi on bio dobar sagovornik. Na neke teme slične koje smo danas razgovarali. Ha, možda i na neke druge, možda nešto vezano za autizam i tako, ne znam kakav je vaš ovako, da kažem, koje su teme koje ćete obrađivati. Sve nas zanima. Sve nas zanima. A ja bih vas zamola da mi obećate da ćete da nam dođete opet i da pričamo na neke teme vezano za tinejdžere, ali za neke druge bolesti, zavisnosti koje su nam možda, da kažem, malo zbiljnije od ovih koje smo danas pričali. Mislim da je to potrebno da što više roditelja čuje, da što više pričamo na te teme. Jel vam obećavate? Obećavam, nema problema. Hvala vam mnogo što ste bili danas ovde. Čekamo vas sledeći put. Hvala. Dragi naši, hvala vama na pažnji. Veliki pozdrav za vas i kao uvek od tog pozdrava uvek još veće srce. Vidimo se u narodnom podcastu.